Drago mi je što sam danas ovde u vašem gradu i kao čovek i kao pukovnik u penziji i kao član predsedništva Subnora Srbije i koordinator za jugoistočnu Srbiju i Rasinski okrug. Zajedno sa mnom danas je bio i ovde predsednik Skupštine Subnora Srbije, gospodin Stojčić. Posebno želim da se zahvalim vašoj načelnici okruga, gospođi Dragani, koja je upriličila ovaj sastanak i sa gradom, i sa opštinama, i sa predstavnicima Subnora, pre svega odavde iz Pirota i z Babušnice. Šta je cilj? Cilj je da u što kraćem roku održimo izbore, izborne skupštine u tri opštine, Bela Palanka, Babušnica, Dimitrovgrad i na nivou grada Pirota. U skladu sa statutom koji je Subnor Srbije usvojio 18. juna 2020. godine. Na osnovu statuta regulisano je da su sve organizacije trebale da izvrše nove izbore i da se pod tim imenom registruju u APR-u do kraja 2020. godine. Grad Pirot to je uradio, ali ove tri opštine nisu. Zato želimo, zato što ima određeni tip problema, ja ne želim da govorim ni o kome, da li je u pravu, nije u pravu i tako dalje, ali kako kaže naš narod, radi mira u kući, želimo da ponovimo izbore i na nivou grada. Drugo, na nivou predsjedništva donesen je odluka da više nema okružnih odbora, nego ko je predsjednik gradskog odbora, on je ujedno i koordinator za taj okrug. Što se tiče gradskog odbora Pirot i ovoga rukovodstva, ono je legalno izabrano. Ja ovde držim dva papira. Prvi papir je od 13.12.2018. i tada je potpisao bivši predsednik Čukić, Dušan Čukić, predsednik Subnora Srbije, da se okružni odbor rasformira. To je uradio i naš novi predsednik, general Vidosav Kovačević, 16.10.2020. godine. Isto tako. Samovolja postoji, meni je to jako ružno. Prvo, ako neko želi da se bavi ovim poslom i da njeguje tradiciju borca, onda se sigurno tako ne treba ponašati. Nažalost, Dragan Svetozarević blati Subnor, blati gradski odbor, nisu vratili pečat, zloupotrebljavaju pečat, verovatno to će sud morati da rešava i tako dalje. Ja nemam ništa protiv čoveka. Mi smo imali 2-3 sastanka i čak sam mu i rekao, on inače bio, da li je kapetan, major i tako dalje, on se predstavlja kao pukovnik, tako sam čuo. Mislim, ja sam mu rekao, nemoj da sramotiš uniformu, bre, koju si nosio i tako dalje, to ti ne priliči i tako dalje. Ne priliči ti ovako što se ponaša, te blokirat ćeš autoput, te uradit ću ovo, te nije. Zamislite, ja sam bio na izbornoj skupštini Subnora u Soko Banji 18. juna 2020. godine. Znači, jednoglasno je izabrano rukovodstvo, jednoglasno izabran predsednik Subnora, jednoglasno usvojen statut i od 18. juna 2020. godine Subnor nosi naziv Savez udruženje boraca narodno-oslobodilačkih ratova Srbije. Znači, od pamtivijeka, kako mi kažemo, od Kosova, balkanskih ratova do NATO bombardovanja, sve je obuhvatio. Raniji naziv koji je bio Savez udruženje boraca narodno-oslobodilačkog rata 41. 45. i 90. je stavljen van snage. Ovo je velika stvar što to činimo. Moram da vam kažem,
i ovako kao neko ekskluzivno pravo vaše da objavite, mi smo na dobrom putu i to će se desiti vrlo brzo, da Subnoš Srbije postane krovna organizacija na nivou Srbije. Šta to znači? Organizacija od posebnog interesa. Šta to znači? Da budemo na budžetu Srbije, a šta to znači? Nije samo da se dobiju određena sredstva, nego jednostavno da radimo u skladu sa statutom i u skladu sa donešenim zakonom prošle godine koji je stupio 1.1.2021. godine. Ima slabosti, znate, ali narod piše, narod može da izmeni. Mi ćemo sigurno da učinimo dosta da mesto i ulogu našeg borca stavimo na pravo mesto. Znači, i po pitanju socijalne zaštite, po pitanju zdravstva, po pitanju tradicija i svega onoga čime treba da se bavimo, da pomognemo borcu. Nije da mi napravimo neku organizaciju i neko rukovodstvo. I kaže, da, imamo mi rukovodstvo i tako da, imamo članstvo. Mi trebamo da se potrudimo, da pomognemo tom našem borcu. Da li ima išta svetlije nego kad čovek uzme pušku i krene u rat da brani svoju otadžbinu? I zna da možda nikad se više neće vratiti svojoj porodici. Takvih je bilo na hiljade. Na hiljade je bilo boraca i onim drugim ratovima i ovome sadašnjem 90. godina. I da mi ne poštujemo tog borca. Evo, gde god idemo, imamo sastanak sa predsjednikom opštine, sa gradonačelnikom, sa načelnicima okruga i tako dalje. Ja držim trećinu Srbije u domenu i sa obavezama Subnora Srbije i tako dalje. Prema tome, nigde još nisam naišao na nerazumevanje od strane lokalne samouprave, gradske okruga i tako dalje. Radi mira u kući, sprovešćemo izbore na svim nivoima u okrugu u narednih 15 dana i to je to. I na kraju krajeva, niko ne može da se registruje u APR-u dok ne dobije odluku na statut da je važeći od predsednika Subnora.